Ono kad je bila luna, kad prvi put ako se upoznala, Gasi se sedao pored mene i pitao me iz prđe, ćeš da uđeš na farmu? Ako što si imali normalno? Možda moramo šanse, vi ludi, nemoj da me pitaš. Mene na farmu, to je bilo, oni su išli u Amidži, tad je bilo reality, mislim se da se nasmi farma. Da, da, mi kad smo išli u Grčku, nas se ovdje pitao, ali hoćemo da idemo na farmu, mi koji smo išli u Grčku. Da, da. I ja kažem, nemoj ni da me pitaš, beži ni u ludilo. I ja to tako iskuliram, ja kažem, dobro, ja te pitam. Da, hoću ti jedno. Kažem, Sandri, sve mi si jebote, možeš poruču. Da. Nevrovatno, znači, nevrovatno. Kažem, zamislite, molim vas, Gasto sam pitao, hoću ti jedno na farmu. Posle tu se krene polemika, ja Gasto za, brate, ja nešto razmišljam, ajde vidim ovo, ono. Nina tamo van, pre nego što sam ušla u karantinu sam bila i ja njemu tu hvala, brate, on kao nema na čemu uvek.